Hej, gde ste bili, dobrodošli u novi video na Serbian Gamers kanalu, s vama je tu Đole i... Milo! Danas igramo Minecraft, znači evo, molili smo da vratimo staru teksturu zbog... Bam, ljudi vidite, skin smo ubacili. Ljudi, vidite ove ručice crvene i pola. Pogledajte kako izgleda, mnogo moćno izgleda. Tako da morali smo to da uradimo da bi mogli da ovo... Da bi mogli da ubacimo skin. Zato što nije taj ovaj skin da se ubaci zbog ovog... Zbog teksture. I zbog teksture koje smo koristili pre. Da. Sada šta ćemo da radimo danas, mi još šta ćemo radimo? Šta će radimo? Pa danas, ajmo da tražimo rude. Si rude. To. Pa rude nam, rude su najdostupnije. Našli smo u prošlom epizodu metal. I to dva. Ne, zlata nismo našli. Pozdru smo našli. Ja da propali se kad upadu u lavu, ovdje smo upekli ovoj, ovu glinu ću stavimo ovdje. Da, sad idemo ljudi moji da snimimo, da vidimo šta ćemo da radimo mi danas. Inače ljudi, glavni je ostao na kući sa još nije gotova, zato što mislim imao vreme da gledam. U pripremi je. Gradim, ali u pripremu ćemo da gledam. Kućica će inače da bude gdje ova, samo ćemo ovdje da rasturimo ovo. Ne, ispod ćemo da dodamo nigdje. Da. E, sad idemo, sad ne znam da li da produžujem njivu ili da radim nešto. Ili da radim nešto. Ili kopaj. Šta da kopam, brate? Onu vuku, možda si iskopao, i od. Ili onu vuku tamo što si iskopao. Tamo sam vidio jednu vuku. Onu veliku da se vezeli prošli put. Ne bi tako. Ko će dole imaš vodi? E, ljudi, mi smo napravili lift. Koliki moji eksperimenti ljudi i konačno sam uspeo da ubacim moj... Miloše, nemam gdje da brate gdje. Gledaj tu, mislim da ti je ostao jedan metal. Žele i se neće da mi vidi. I tu kod vodu, kod vodu. Tu. Tu ne mi mislim da je stao. E, tu ispod tebe. Eto ga dola. Jel ti lepo rekao prošli put stao ti metal, ti mi ne vjeruje. Jesi ja lepo rekao? Ljudi moji, da zatvorimo ovu vodu. Priđim. E, idemo sada da kopamo, da vidimo da se kupimo malo ove rude jebačke. Ovdje nema ništa Miloše. Inače ljudi moji, ovdje ćemo da budemo sve dok ne nađemo neku veliku pećinu. I onda ćemo da idemo da kopamo tamo da... E, idemo sad da nabavljamo drvo za kuću. Idemo sa vama. Imamo puno drveta. Idemo da... Bam, bam, bam. Što da je nekako? Miloše eksperimentiše nešto ovamo. Obe Bože, ma se čuje. Ajmo mi ljudi moji da uzmemo ovo drva. Nekog komada ćemo da cepamo. Reći nam treba mnogo, mnogo, mnogo drva. Idemo ovamo. Tako. Čuli, pišite u komentare neke predloge za neke novi serijali. Da vidimo šta možemo da snimimo. Pošto Minecraft ćemo da snimimo još, ali pored Minecraft još neki novi serijal. Drugari, novi stari, koji ste se pridružili, koji tek treba da se pridruže. Ja imam dva kompa. I na ta dva kompa možemo da igramo ja i Đole zajedno. Što će uskoro da se desi, jer imam nekih omanjih tehničkih poteškoća sa drugim monitorem. Monitorom, izvinite, nisam se lepo izrazio. Znaš što možemo da radimo još? Idemo da napravimo štab za pecanje, da pecamo. Tako da ja i Đole
Koliko smo skupili u 40 komada? To moraš meni... Gledaj koliko, 30 teka drva je ovo. To moraš meni da daš, ja sam za to, ja sam za pecanje ekspert ljudi. Ja pecam... Inače ljudi, on peca, samo se hvali malo. Rasturam. Sve od po 20 pa na gore. E, tamo ima vupa, a tamo smo bili, se sjećaš tamo kad smo bili, na lava što ima? Ne sjećam. Lava na početak, be. Eee, to ono u prvom epizodu, kad smo, kad si navatio strah. Gledaj sam došao na prvom krugu, be. Kad ti ne vatio strao od lavu. Ljudi moji, nemamo mi šta, imamo meso. Imamo meso da ovdje svi... To je to, be. Sad će stavimo meso da se peče. Metal ćemo da stavimo ovdje. Ja, da li... Ovdje nema ništa. A nemaš kada će napraviš štap, treba ti još jedna pauča. Znam. Ona, nit. Znam, znam. Smo se tu otkinuli, a vam pomoći. I ja mislim da nešto može da se napravi u čekim minutama. Imam neki osjećaj oko sam. Ne znam što sam teo sad, ajde. Ovo nam je... Ostavim. Uš, super, tamo da koliko se brzo peče ovo. Šta? To je do mesta ostavio. Koje? Jedno ti je stalo. Pa to sam ga sad uzeo. Sad kad sam ubio ovo. Ljudi moji, ne znam šta da radim. Nabrojali smo drvo, što je dovoljno, 3 steka drva imamo. Lik, ja, kartan, Jole završi sa... Kad završi sa snimanjem, Miloš će da ide da nabavi još malo resursa. Pa da napravim kuću. Da napravi kućicu i onda ćemo u sljedećoj epizodi da vam pokažem kućicu i da radimo neke stvari. Pravit ćemo njivu još do tamo ćemo i onda ćemo da ovdje da... Kako se zove, da ugradimo da ne može da pada kad skupimo, kad sjećamo da ne može seme da pada dole. Tu će da popunimo, da će da popunimo, će da ugradimo lepo. Pa ima da bude bombonica. Ovaj serijal smo rešili da ne izginemo ko prošli. Da, tako da. Nije bio serijal od 8 epizoda. Ali ipak smo ljudi napravili. Ali ipak smo nešto dostigli. Da, sad ću da produžim nju, pošto imam vreme. Ovdje nema ni jedna krava, jedino ovdje da uzmemo. Da ih šišamo, da ih koljemo, da im nešto radimo, diga, metnu tamo. Ne mogu sadati. Zombi! Šta ćeš be proti mene? Zombi, ljudi ga! Gdje si pa će čurovi zombi, gdje si pa će umri? Da mi še ga ne polovi. Zbrate, svinjice, svinjice. Samo ako možda nađemo neku svinjicu. Ja se dohnem. Ode sve. Ovo nema dovac. Ovdje nema dovac, skida pola. Uf, sine, direkt usta me rohnu. Ljudi moji imamo da spavamo. Ovo život ne bi niko preživeo. Tiago, ljudi inače skin se zove Tiago. Da. Pa zbog toga nam je takav nik. Ali ne brinite vi ništa. Če ga preimenujemo mi. Sve je to sređeno. Sve je to sređeno, ljudi moji. Če ga metnemo u Serbijan. Gdje? Serbian Games B, jel? Dobro, nemoj to. Šalim se. Mislim, vređemo bijel. Vređemo, on propao skroz. Nije propao, čovječe, stao bi. Pa nekad je bio najbolji youtuber na svijetu. Bio nekad. Mislim, ljudi, izvinite mi što ovo pričamo, mi se tako uvijek ubeđujemo. Onda... Šta su ovi zombi ovdje? Upao čovjek u vodovac se prokupa malo. Gle, ovo brzo raste. Tu sam pauka. I ja sam čuo nešto. Ti mi su zemljeno. Kidiš i tamo vidiš, nije pauka nego kripe. Da. Ljubi moj, idemo sad još malo da nabavim zemlju. Eno ga levo. Šta? Kripe. A što nije ne gore? Pa... Ja ovdje, pa puca. Eno prasje malo! Nekaj ga je tamo... Eno prasje malo, prasici mali. Možemo da ih... Crkni više, bem ti mater u pičku bolesnu. Dobro, be, lakše malo. Možemo da ih privučemo što je šerga repu, ali... Neko ih tamo, to te kad napravimo obor, to će budu u sljedećem epizodu. To da, to da. Ej, da li mi treba koža? Pa, meni treba koža. Zašto? Dobro, ću nađi me tako.
koža. Zašto koža? Pa, znaš da ima i rame za predmet, pa da možda ubacimo ovo posle mašine. A. Za to ono, čisto za dekoraciju. Aha. Dobro. Metali imamo, treba radimo. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da se svi, ako jeste, ostavite like i subscribe. Ćao.